Duhovne lekcije o gnevu. Put neba. Starac Kleopa. Tri stepena gneva. Treći stepen gneva. Gnev nas sve savlađuje. Teško našoj glavi. Ali da govorimo po svetom Jovanu Lestvičniku, koji su stepeni gneva. Gnev se deli na tri vrste. Postoji gnev najteži od svih, zakos, koji se na rumunskom zove srđba. Ovaj je gori od đavola. To je đavo gori od svih đavola, srđba. Neka nas Bog sačuva takvoga gneva. Ali zbog čega se naziva zakos? Zbog toga što dugo prebiva u čovekovom srcu. Kada je čovek stigao na treći stepen gneva, ne zadržava gnev samo 2-3 dana ili sedmicu, nego godinama. Bilo je ljudi bolesnih ovom bolešću, srđbom, koji ni na svoje samrti nisu oprostili bratu. Gle, taj i taj je umro, i na samrtnom odru tražila mu je oproštaj ćerka ili unuka, i nije hteo da je oprosti. Da Bog sačuva. Kada čovek bude pomućen srđbom, žuč izliva otrov oko srca, jer je slovesni deo duše u srcu. Tada se pomrači razum, i mozak, i sentimentalni deo čovekove duše, i uzalud mu kažeš da je ovde belo, jer on vidi crno. Zakos prebiva dugo u čovekovoj duši. Srđba je gora od svih. Samo je đavo srđben i ima srđbu od početka sveta prema ljudima i prema Bogu. Dakle, nije dovoljno da kažeš samo usnama, Bog neka ti oprosti, a tvoje srce da bude puno zavisti i gneva, to nije opraštanje. Bog gleda na srce. Uzalud se molimo, kada je naše srce puno zlobe, srdžbe, otimačine i svekolike zle revnosti. Ovo je treći stepen gneva, koji je najopasniji, a to je đavo srdžbe, koji je gori od svih đavola. Neka nas Bog sačuva svake vrste gneva, ali osobito gneva zakosa.